Nisam majstor. Iako oko sebe imam 4 motora. Glavno sam pokazao svojim prstom koji sam isekao. 4 motora. Danas imam u planu da kažem šta je sve potrebno uraditi nakon kupovine polovnog motora. Ali, pošto sam ja prošle nedelje na poslu povredio prst... Malo me žuljaju. Će da bude sređeno. Dičica. I nisam u mogućnosti da odradim ovaj servis. Biće mi potrebna pomoć Lazarević Motorsa. Lazarević Motorsa! Samo jako. Neko pire belo. Prvo što radimo na ovom motoru je zamena svećica. Ali, pre zamene ulja, potrebno je upaliti motor nekih 5 do 10 minuta da bi se ulje u motoru zagrejalo, to je staro ulje u motoru zagrejalo, da bi se lakše ispraznilo, to je iz cevi. Lakše iscurilo. Lakše iscurilo, bravo. Two.
Zamenio sam svećice i ulje u motoru. Sad mi još samo ostaje da operem motor i podmažem lanac. Ali, pošto sam ja prošle nedelje na poslu povredio prst i neću moći sam da uradim ovaj servis, za to mi je potrebna pomoć Lazarević Motors. Pa trebao si ovako, stani ovako, sad ću ja, stani to, dok ja pričam ti se trebao da radiš ovo. Da! Ali za to mi je, ne. Da. Ali pošto sam ja prošle nedelje na poslu povredio prst... Motor sam! Samo jako!